Namaste. A jaj, jaj dva kak. Dva kaka od kuce. Mogu da pipam to kako? Nemoj da pipeš kako. Otamo da nadam onu vavajicu. Vevericu? Aha. Gde je bila? Tamo su mi bila vavajica. Ajde da je nađemo. Vidi mata. Jeste. Vidi. Bamba, vidi. Gista, bamba. Aha. Vidi gista. Da. Kako to zove? To se zove bagrem. Glista. Glista. Aha. Šta ima u kuhinji, Nikola? Konj ima u kuhinji? Konj ima u kuhinji? Konj. Gde je konj? Pa kaži. Jo, konj je u kuhinji, konj je u kuhinji. Bili smo hrabri, to moramo biti i danas. Mi smo narod čiju su prošlost i sadašnjost odredili mnogi veliki i hrabri ljudi, sudbinske bitke iz kojih smo učili i naučili. Treba je kasata to je. Kako bi izdejstvovali izgovor za vojnu intervenciju prema nekooperativnoj i neposlušnoj Srbiji? Poništavajući sve etičke i logičke principe, Otko, znam, mislim, ne mogu, jer ja stalno odlažem za dan, za dva dana, za tri dana, a mnogo mi komplikovano zbog deteta da znaš non stop odlažem. Lakše mi je da znam kad idem, tad se spakujem, spremim se i zbog stvari, i zbog svega. Treba i da operem i njegove stvari da spremim. Ove, a i vaške se pojavili u vatiću. Ali znamo da nema građanina Srbije, nema Srbina koji neće se boriti protiv američkih vojnika, pa bez obzira što misle da uđu sa njihovom Coca-Colom i sa čokoladom, kako su to radili u Republici Srpskoj, neka im i Coca-Cola i njihova čokolada, neke jedu i piju u Americi, a nek nas ostave u Srbiji na miru, inače... Eko bi se da je to i Thank you.
da se cimaš na dizalici visite. Visi tamo park, mama. Ne park, nego njiva. I šta sad, ako nam pukne to, to više ne može. Koja foto? Dobija da... Mama. Dobija da ću... Da ga molim svakoj... Mama.